Mi smo zadovoljni i prezadovoljni, jer je ovo samo ne sportski događaj koji krasi ovu opštinu, nego je i veliki turistički potencijal. Ovo je šansa da svet, a slobodno mogu da kažem svet, jer sve ekipe obaveštavaju, izveštavaju se ovoga turnira, pa po neku reč i kažu o Boru. Znači, nema bolje reklame, nema veće reklame za opštinu Bor, nema veće promocije turističkih potencijala, posebno Borskog jezera, Brestovačke banje, nego što je ovaj turnir. Ja bi se još jednom zahvalio ljudima iz Vaterpolo saveza i ja mislim da je ovo jedan samo početak jedne vrlo uspješne saradnje i ja obećavam sa moje strane da ćemo mi tesno sarađivati, a to ćemo već vidjeti kroz formiranje ovog Vaterpolo kluba, koji mislim da će da uz ove uslove koje smo sad zajedno obezbedili, da bude baš jedan uspešan vaterpolo klub u Srbiji.